Dragi strelčevi, dobrodošli. U ovom videu koji za temu ima šta nam može pomoći da u naš život unesemo više ljubavi, blagostanja, obilja, vama, dragi strelčevi, karte govore sledeće, a to je da vi već imate bukvalno sve što vam je potrebno. Samo je prilika da osvestite to što imate. Trebate da znate da imate jednu neuslovljenu podršku same prirode. Dakle, vas nešto veoma neguje i podržava. Sama zemlja vas drži, podržava u svemu što je dobro. Vi imate veliki dar ovako, bar u ovom periodu nekom ili kad god gledate ovaj video, jedan dar same prirode koja vam daje sve što vam je potrebno. Zaista sve što vam je potrebno. Možda je potrebno da nešto pročistite kod sebe. Možda je vama potrebno u stvari da se oslobodite nekih suvišnih stvari u ovom periodu. Dakle, neko pročišćenje je nešto što će vam pomoći da jednostavno već ove darove koje posedujete sagledate na pravi način. Ovo je više onaj moment kad je na nekom energetskom nivou sve prisutno i samo je moment kad će se to manifestovati, znači realno pojaviti u vašem životu. Da bi se to dogodilo, prosto je potrebno da se vi oslobodite nekih suvišnih stvari. Dakle, imate neko obećanje, vi ste već nešto radili, želeli, čeznuli, izgovarali afirmacije, rekli svojim prijateljima šta je to što vi želite. Dakle, nešto ste vi već učinili, vi ste, vaše želje, vaše reči su odaslate i saslušane su. Dakle, vi ćete prosto dobiti sve što je vama potrebno. Dakle, više ljubavi i obilja je već tu pred vašim vratima. Potrebno je samo da se možda oslobodite onoga što vam više ničemu ne služi, da pročistite možda sebe na neki način u smislu da recimo na praktičnom nivou, ako je za vas obilje da imate lepu odeću, na primjer. Možda je potrebno da onako vidite, izvadite stvari iz svog ormana i oslobodite se neke odeće koju više ne nosite, koju znate sigurno da više nikad nećete obući, pa možda poklonite nekome kome je ona potrebna, na primjer. Ako je u pitanju ljubav, možda je jednostavno potrebno da vi shvatite koliko već ljubavi tu postoji. Možda vam neka osoba svoju ljubav daje, bilo prijatelj, bilo romantični partner, možda pokazuje na način koji je ta osoba u stanju da pokaže. Ne iskazujemo svi ljubav na isti način. Neko to govori rečima, neko delima, neko poklonima. Dakle, svako ljubav izražava na sebi svojstven način, a vama je eto, preostalo da vi samo uvidite kako, koliko ste voljeni, paženi, koliko već svega toga dobrog vi imate. Dakle, prosto je moment kad, dakle, ovo ili trenutak pre nego što se zaista nešto manifestuje ili ovo jedno spoznanje da vi već imate sve što vam je potrebno. Ono što stvarno jeste bitno da znate, to je da vi imate jednu podršku. Dakle, sama zemlja, sama priroda vas podržava, neguje vas. Vi, ako trenutno nemate, još uvek vi ka vama dolazi, dakle, sve što vam je potrebno i ljubav i život kakav želite, imate prosto ili ćete ga vrlo brzo dobiti, dakle i partnera i ljubavnu vezu i prijatelje. Jednostavno to osjećanje obilja, sreće i zadovoljstva je već upućeno ka vama. Samo što već je počelo da izranja u stvari iz same prirode, već se pomalja i dovešće do nekog pročišćenja. Dakle, neka prošlost će ostati iza vas. Prosto oblaci će se raskloniti, ova magla će se podići i vi ćete uživati u tom nekom obilju koje se evo pomalja iz same prirode. Dakle, u vašem životu već nešto ni novo niče ili samo što nije.
Dakle, prosto je tu jedno obećanje neke velike ljubavi, nekog napretka, obilja već vama dato i ili se upravo manifestuje u vašem životu ili će vrlo brzo doći. Probudite se slobodno, verujte da novi dan donosi obećanja koja će biti ispunjena. Hvala vam puno što ste odgledali ovaj video. Želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.